se, Ana. Izvolite. Izvolite. Hvala. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli, čestitamo vam dan državnosti. Evo ovo veče, kada ste slobodni da budete kod svojih domova, neradni dani su i danas i sutra. Mi ćemo vam prirediti malu umetničku minijaturu mladi umetnicima na kojima ova zemlja, Srbija, između ostalog i ostaje. Ana Sinicki, muzičar, hvala Ana što si večera sa nama. Hvala i vam. I Dušan Kaličanin, kako tebe da predstavim? Ti nisi samo glumac, baletan, multimedijalna ličnost. Dovoljno je glumac. Meni je nekako to osnovna i najdraža profesija. Nekako je smatram za najširu i najviše mogućnosti daje i ja se najudobnije osjećam u njoj. Tako da ja uvek volim da to bude jednostavno samo glumac. Ana, večeras naši gledalci pre svega treba se opuste. Muzika između istoka i zapada, to je tačno gde se naša zemlja nalazi i već vekovima balansira na toj liniji između istoka i zapada. Ti si mlada umetnica koja je hrabro zakoračila nakon što je završila solo pevanje i na nekoliko prestižnih univerziteta odlučila da izda solo album nesakidašnji za ove prostore pre svega. Tako je, da. Pa evo je, posle dugog niza godina ja se bavim i operskim pevanjem, ali sam rešila da napravim nešto novo što još niko nije radio do sada i to je baš ovaj spoj klasike i pop muzike. Tokom emisije ćemo imati prilike da čujemo razne žanrove, to je taj crossover, kako ga zovu u inostranstvu, ili prelaz preko, spoj više žanrova u jednom, ali ono što je osnovno jeste moj operski glas. Kako si se ti odlučila u mladim danima da se opredeliš za solo pevanje? Retki su ljudi čiji su roditelji decu upisali u muzičke škole i onda su se oni kao mali pilići opredeljivali. Kako si se ti opredelila za solo pevanje? Pa ja sam prvo išla u muzičku školu na odseku za klavir i nastavila školovanje klavira, ali sam od uvek više volela da pevam, jer pevanje nekako uključuje više ljudi, uvek smo okruženi i korepetitorom i na sceni smo sa kolegama, tako da to veće društvo je meni uvek prijalo i samo pevanje, ja sam od malih nogu znala da ću se baviti pevanjem, kad sam bila mala pa imitirala neke Mariah Carey i Whitney i tako dalje. To je iz tvoje generacije, tako? Pa ja sam baš bila mala i tako sam zamislila da ću da budem kao one, ali kasnije kad sam upisala akademiju, operatičko pevanje mi je onako izgledalo kompleksnije i interesantnije, jer dosta na njemu treba se radi. Nešto što je lako, brzo nam postane dosadno, a operatičko pevanje je dosta komplikovano i dosta godina treba da se uči, i onda sam se opredelila za to. A onda sam se malo i vratila onome što sam želela da budem kao mala, a to je i pop muzika, i spojila i operu i pop. Koliko je akademija dala znanja iz solo pevanja i koliko je tu bilo eksperimentisanja sa uprivima, što ti kažeš, crossovera i raznih drugih muzika? Jednostavno, ovo novo vreme nam i zapoveda da moramo da budemo izvešteni u raznim drugim oblicima pevanja. Pa meni je akademija dala ono osnovno znanje muzičko, znači kao tehnika pevanja, scenski pokret, gluma i igranje, čak smo imali sve u jednom, mi smo, da kažem, pevajući glumci, i to je ono klasično obrazovanje. A ja sam htjela da uradim nešto još dodatno i da spojim privatno ono što volim da slušam i što sam od malih nogu slušala, to su i ruske romanse zbog mog porekla, i makedonske zbog mog porekla, i francuske, i španske, italijanske pesme, da sve imamo na ovom prvom CD-u i na 7 jezika je prosto. Ja sam tu i kao tekstopisac većine pesama i za nekoliko kompozitora. Znači, da kažemo gledocima, koliko jezika govoriš? 7
pored materni. Sedam pored materni. Da. Dušane, kako je tvoja karijera bila kad si bio mali? Jesi znao da ćeš biti glumac ili kako je došlo do toga? Pa, ja sada kada kao malo vratim film i vratim se u te dane kad sam kao isto kao i Ana zamišljao da ću biti pevao i da ću biti na sceni, shvatim da u stvari zapravo jesam znao da ću biti glumac i iz prostog razloga što mi je gluma dok sam bio dete, možda još uvek to negde jesam, ostavila prostor da maštam i čuvala tu neku slobodu koja je meni neophodna i dan danas u svemu, od toga kako se krećem, šta slušam, kako živim, kako mislim. Nekako uvek sam težio tome da sačuvam tu slobodu i to mi je nekako uvek bilo onako zdravo detinjasto, da imam slobodu da maštam, da se razvijam i da budem kreativan, i nekako mi je gluma u tom momentu bila jedini logičan izbor, iako niko u mom okruženju nije baš verovao da ću ja to da ostvarim i nije delovalo baš logično. Ja sam krenuo da pratim sebe i vrlo rano sam se ja i definisao. Ja sam prvi put polagao prijemni ispit na akademiji sa 15 godina, što je malo bilo suludo i hvala Bogu da me nisu primili, mislim, bilo je nemoguće. Ali eto, i to pokazuje da negde vrlo rano ja sam bio svestan da želim da budem glumac. Za svoje 32 godine toliko si toga prošao, toliko si projekata učestvovao, televizijskih, filmskih, televizijskih, pozorišnih. Imaš čak za sobom i te skandale koje moraju da prate celebritise. Pa to mora tako da funkcioniše. Ja mislim nekako da sam ja to svesno izazvao i sad više ni ne znam da li se kajem zbog toga ili mi je drago, ali ja sam rano počeo, zapravo sam se 15 godina i krenuo da radim i profesionalno, mislim, ono kada potpišete ugovor i dođete na snimanje kao profesionalac, nebitno koliko godina imate, tako da ja jesam napravio kontinuitet, što mislim da vas obeležava, i kasnije sam se za to i školovao i imam iza sebe neke profesionalne sezone u pozorištu, što je po meni najveći parametar za profesiju kojom se bavim, ali opet je to profesija koja nužno vas vodi ka tome da stalno morate da budete odabrani, birani, pripremljeni da vas neko odabere. I tu je... Uvijek podnosiš CV ili kako to ide danas? Pa... Ja znam jedan intervju Milene Dravić od pre godinu dve, kaže, zamislite, meni su tražili CV. Da, pa, jeste, mislim, to je stvarno smešno, mislim, čak i meni ponekad smešno, jer mi nismo neka velika produkcija i svi se negde znamo koliko god nas, mislim, sve manje posla, sve više akademije i sve više kolega izlazi sa školovanja tog, i to je malo čudno i to je malo i faktor sreće i malo ta, kako da kažem, posebnost. Ja sam svesno napravio kompromis i možda tipski upao u nešto što me je obeležilo i što me je vodilo kroz karijeru, ali se ne kajem zato što sam srećen da uopšte radim danas, jer mnogo mojih kolega i ne radi. Ja nisam pravio pauzu, nekada mi je bilo više na televiziji, nekada mi je više bilo u pozorištu, ali zapravo uživam i srećan sam da imam tu priliku da već desetak sezona u pozorištu na Terazijama, pa otprilike 15 puta mesečno izađem na tu scenu, nebitno sa kolikim zadatkom. To su sve one najrasprodanije i najtraženije predstave. Tako je. Tako je, mi na radiju kad imamo dve karte, to plane u sekundi. Mislim, hvala Bogu da je tako, ja sam srećan, zato što to i pokazuje da zapravo ljudi ipak idu u pozorište, makar u pozorište na Terazijama. Pozorište na Terazijama je jedno od omiljenih, znači to mogu sa sigurnošću da sam. Pa, drago mi je, ja sam nekako imao, uvek ljudi kažu, jao, pa to je musical, kao, pa se sad to podrazumeva, pošto je musical ima možda neku žanrovsku fleksibilnost i neku pojačanost i ljudi ga smatraju za nešto što je automatski lakše i možda, da kažem, manje umetničkije. Možda sam ja bio u tim predrasudama dok sam studirao, ali onog momenta kada sam ušao u taj svet, shvatio da je to možda jedan od najzahtevnijih žanrova, ne možda, nego zapravo tvrdim da jeste tako. I trebate i da igrate, i da pevate, i da glumite. Tako je, i nekako nije...
kako bih rekao, nijedan, nijekako scenska umetnost, mislim, to može i Ana da potvrdi, je, ona zahteva i neku istinu i neku vašu energiju i posvećenost i nijedna nije laka ako radite sa srcem i sa dušom, ali opet je to individualno. Neko će sa lakoćem raditi sve i reći će da je lako, neko će reći da je sve teško, a neko će prosto uživati u svemu i davati se maksimalno, što mislim da je suština. Tako da, meni je možda drago što sam u tom žanru, ali ne bih da, kako ja kažem, ni podaštao neke druge pravce. Prosto pozorište, pozorište i nije umetnost, po meni je, postoji dobra i loša, ona koja se pokrene i ne pokrene. Tako da ta žanrovska podeljenost mi je sve manje bitna. U mjuziklu naći nešto što mu je dobro, zabavno i zanimljivo. I jedino što mi smeta je da možda sad, kako, mislim, hvala za ovo u najavi mladi umetnici, ja već mislim da postoji oni koji su baš, baš mlađi, koji dolaze, oni su doneli jedan pravac da glumci sve manje odlaze od sebe i sve više se drže nekog, kako se to sad moderno kaže, personality, a što je meni mnogo čudno, ja ni ne znam koliko mi kao umetnici imamo pravo na neku svoju ličnost na sceni. Zapravo od nje treba da odlazimo, a da se njoj vraćamo onog momenta kad završimo predstavu. A morate dostati neki pečat. Pa da, ali to svakako ćete vi svakako jeste vi. Vi ne možete da sada sebe promenite, ali i svakako svaku ličnost. Upravo gledamo insert, ovo je insert. Ovo je iz Lastrade, da, ta predstava više nije na repertoaru, ali bila je zabavna i tu je bila mi je čast da ja im tu sreću da sam igrao pored velikih glumaca koje poštujem i koje sam gledao dok sam bio mlađi. Evo tu je Aleksandar Dunić, Milan Milosavljević, Dragan Vujić Vujke, tu igrao glavnu ulogu, Ana Simić, Goran Vukilić koji odlazi u Peđu, koji je divan glumac i tako. Velika je čast i malo mi je evo čudno, sad i ja gledam neke predstave koje više nisu na repertoaru, pa mi onda osjećam se sve manje. Ovo su producenti. I to je isto... To je bila jedna od najomiljenijih predstava. I još uvijek ide i evo, ljudi mogu da je pogledaju. Bude jednom na repertoaru do dva puta mesečno. I velika je čast bila, mislim, igrati pored Nikole Simića, koji je tu napravio divnu ulogu. To su stvarno, kako ja kažem, momenti koji vas pokrenu, obeleže i čine vas sve boljim. Jer je zapravo, ja mislim, gluma kao vožnja, kad položite vožnju i ako ne krenete da vozite odmah, vi znate da vozite, ali nekako ta kondicija koju stvorite kada dok je sveže i rutina. Tako da ja mislim da je za mladog glumca neophodno da krene da radi i da se izbori, da na neki način negde nađe svoje parče i ostane u toj kondiciji. Ja sam srećan što sam i nosio tacni, što ih još uvek negde nosim, što negde imam veći zadatak, negde manji, ali nekako me još uvek drži magija pozorišta, to je valjda najbitnije za nekog ko je scenski umetnik, bilo koje vrste pevanje. Ana, nakon akademije, stas i glas je već tad, pretpostavljam, bio... predstavio se jednom auditorijumu. Kako su se onda dalje odvijali planovi? Pa ja sam ovde nakon završenih tri fakulteta nastavila školovanje u Americi na univerzitetu Yale. I kako se iskustvo dan? Tamo sam, da, magistrirala sam tamo. Kad slovenska duša sa solo pevanje ode u Ameriku. Pa u Americi su svi iz Evrope dobrodošli. Mi smo njima egzotični i ja sam se tako osjećala jako lepo i svi su se trudili da mi pomognu, da mi učine, da se što pre i što bolje uklopim u celu tu sredinu. Mi smo tamo sarađivali i učili od najboljih, jer to je jedan prestižan univerzitet koji nas je od prvog dana nekako naučio da budemo profesionalci, da smo prvog dana na sceni, da nastupamo i da imamo odmah uloge i glavne i sporedne, da učimo ceo, od početka do kraja ceo zanat da izučimo. I ja sam tamo jako puno nastupala i to mi je pomoglo kasnije i kroz karijeru.
Jeste vi tamo prezentovali slovenske, balkanske pesme, ruske pesme? Kako ne, mi smo imali tamo recitale, svakog semestra smo imali recital ili ruskih pesama, ili francuskih, ili italijanskih, ili nemačkih. Tako da smo konstantno bili u kontaktu sa različitim jezicima i pesmama iz tih zemalja. A ja sam nakon školovanja nastavila to i da praktikujem na svim mojim koncertima i nastupima. Tako da volim da uvek stavim na svakom koncertu po nekoliko pesama na svakom jeziku, što se i na mom CD-u može čuti. Mnogi koji danas prate ovo rivalstvo Zapada i Istoka ne znaju da u stvari i Zapad i Istok dosta toga polažu na tu multikulturalnost i da oni zaista su upućeni u sve ono što i jedna i druga strana sveta pružaju. Nakon Amerike, šta se onda dešava? Nakon Amerike, ja sam u stvari posle studija živjela u Njujorku i nastupala tamo neki godinu dana, a onda sam se preselila u Milano i tamo živjela isto nekoliko godina i imala sam turneje što kroz operski repertoar, znači kroz uloge, što kroz koncerte. Tako da puno sam i u Evropi nastupala i to mi je jako drago da sam... Nekako ja sam evropljanka, volim da to kažem, a pre svega slovenska duša. Evo sada ćemo, Ana, imamo čas da pogledamo spot Tu Amor, tako hoćeš nešto da kažeš o tom spotu? Hoću, kompozitor je Nemanja Antonić, predivni i producent i kompozitor i pijanista i pevač. Ja sam pisala tekst na španskom. Eto, to je jedna malo brža ovako pesma u španskom tom stilu. A samo da kažem za prvu pesmu, da se zove Skaska. Ona je, kao što ste čuli, i na srpskom i na ruskom. Ja sam pisala i muziku i tekst. Eto, a ovo je jedna predivna španska melodija koju ćemo sad čuti. A poslije ćete čuti kad će taj CD sa svim tim pesmama izaći. Gledamo Anu Sinicki, Tu Amor. Porque tu amor me da la fuerza.
Ana Sinicki i Tu Amor, ovo je neki mashup Gypsy Kingsa, Julija Iglesiasa, Enrique Iglesiasa. Nemanja ovo... Antonića i Ana Sinicki. Ana Sinicki. Je li ovo spot kojem ti sad kao pretenduješ da napraviš proboj na domaćem, pretpostavljam, i regionalnom tržištu, da bi se ljudi zainteresovali za ono što će dalje doći? Ovo je pesma za koju smo prvo radili spot i prirodno je nekako i ona vodi u stvari CD i nju smo prvo objavili i nakon nje sledi objavljivanje celog CD-a koji se zvati Mi Alma po jednoj drugoj pesmi, u prevodu znači Moja duša, i album očekujemo sredinom do kraja marta da bude objavljen. To je nešto što do sada kod nas nije moglo da se čuje. To je neka kombinacija il diva, je li tako? Tako, ima više žanrova, malo ima il diva i bocellija, znači taj stil njihov. Ali pre svega kažem što sve autorske numere, zato je i poseban ovaj CD, jer nismo radili nešto što je već otpevano i poznato, nego nešto novo što publika tek treba da čuje. Znači imamo bocellija i il divo stil, također imamo evo nešto ovako špansko što smo već čuli, takođe i ruske cigane koje smo čuli i recimo imamo i obradu jedne stare makedonske pesme Ajde slušaj kažeš branđe. Znači puno stilova u jednom CD-u. Ko je zaslužen za ovaj spot? Koji su to ljudi? Ovaj spot smo radili u Makedoniji. Imao sam isto sjajnu ekipu i pri izradi spotova i tamo su snimili 3 spota. Mogu da kažem koja je ekipa bila, da snimate Aleksandar Kasapinov, reditelj Goce Dimovski, dron Ljubomir Domazetov. Imali smo baš ogromna ekipa, puno tu ima i glumaca i plesača, kao ste videli. Baš onako predivna jedna ekipa, ja sam se tamo nekako osjećala kao svoj na svome i ovi lepi kadrovi su nekako doprineli da taj spot baš onako te boje jesenje da baš odjekne. To mi je jako drago, da ima puno boje u njemu. Ovaj potez je jako hrabar. Ovo je nešto što do sada na domaćoj sceni, koliko ja mogu da primetim, niko nije zakoračio u ove vode. Pa nije, i jako mi je drago da sam ja prva u tome, da vodim, da. Lako je raditi nešto već isprobano, ali ovo je novo i ja volim uvijek da isprobam nove stvari, tako da i za mene novo i taj sam žanr, crossover, a također i pisanje tekstova i muzike, isto za mene sasvim novo i želim u tom pravcu također da nastavim. Od 7 jezika plus 1 domaći. Da. Mali srpski i ruski, makedonski i ruski su domaći, ali... Sjajno. Dušane, Mr. Dolar je imao 10. ako se ne varam, februara premijeru. To je nakon 1954. ponovo u pozorištu na Terazijama. Mr. Dolar i Nušić kao svevremenski pisac, čovek koji je za lektiru od najmlađeg doba pa do onog najstarijeg. Pa ne znam šta bih rekao što ljudi već ne znaju o Nušiću i ne bih mogao da nađem reč koja može da predstavi našeg komediografa koji već mislim da je svima nama nekako ne blizak nego i aktuelan, što je najzanimljivije kako vreme odmiče. U stvari taj Beograd iz njegovog vremena bio isti koji danas, samo je malo veći. Pa zapravo to je možda najzanimljivija nit predstave Mr. Dolar koja je imala premijeru 10. februara. Evo juče je sinoć bila prva repriza i ja sam srećan da se nekako stvar odvije i da ljudi baš prepoznaju da nema neke velike razlike. Reditelj Vladimir Lazić je čitao to na svoj način i napravio, ali je zapravo suština ista i možemo da pogledamo koliko se zapravo, kada kažemo
vreme menja ili ljudi menjaju, možda se samo menja nešto što je oblik, kao što, mislim, mogu da kažem, možda se menjaju kaputi ili tako nešto, ali zapravo suština ostaje ista. Stilovi patnja, se menjaju, a suština je ista. Da, pa nekako ljudi ostaju isti. Iste stvari nas u suštini pokreću. Možda imamo mobilni telefon, ali odnosi ta potreba ljudska, patnja, ljubav, nada, sve nekako negde ostaje isto. I drago mi je da pozorište na Terazijama se bavi jednim, da se bavi Nušićem i bavi jednom aktuelnom temom, kao i svuda. I sad sve zavisi ko će kako to čitati. On ima nekoliko nivoa i slojeva, ali ja bih evo pozvao sve ljude koji nisu uspeli da vide premijeru 10. i prvu reprizu koja je bila juče 14. da 24. februara dođu i pogledaju u 19.30 predstavu Mr. Dolar. Je li ovo Mr. Dolar? Ne, ovo je buđenje. Mislim da Mr. Dolar nećemo otkriti još uvijek, zato što je sveže. Ne smemo možda snimak, možda ćemo imati neku fotografiju. A ovo je buđenje, ovo je isto jedan eksperiment, ovo je baletsko dramska predstava sa 3D animacijom. Sva ova scenografija je urađena projektorima i to je bio eksperimentalni projekat. U koreografiju je radio Michele Merola, koji je već dobio brdo nagrada za predstavu La Capinera, koju radi u pozorištu na Terazijama. Tu su kolege Ana Maljević i Milan Gromilić. I da, nažalost, i ova predstava više nije na repertoaru, ali eto, osjećam se već kao stari glumac, pošto već imam... A sad ti meni reci, kako je Nušić prikazan u mjuziklu? Koliko tu ima songova? Ko su glavni glumci? Predstavi ekipu jednostavno, ja ću koja se stoji za svoga i pokušaj ukratko da nam prepričaš ovaj znači, sastav i kratak sadržaj. Dali ste mi najteži zadatak, pošto ovo spektakl sa 60 ljudi na sceni. To je orkestar, hor i... Balet. I mogu, probat ću da stvarno ne izostavim nikog od 22, ja mislim, glumaca koji imaju konkretne likove. Reći ću da su u naslovnim ulogama Rade Marjanović i Dušica, ubiće me, sad ne mogu da izgovorim prezime, Marko Gvero kao Žan. Znači, imamo Maju Noveljić, Anu Simić, Valentinu, Anu Zdravković, Jelenu Arsić, Anju Mit. U neviđenoj sam koncentraciji da položim test. Idemo sada muški deo. Duško Radović, Milan Milosavljević, Milan Bosičić, Žarko Stepanov, Milan Antonić, Ivan Zablaćanski. Ja se stvarno izvinjam. Još mnogo ljudi. Veliki je zaista pozorište na Terazijama. Ima tri sektora predstave koje imaju brojni ovaj ansambl i stvarno bi bilo suludo da se sve nabroji, ali moram da kažem da je autorski tim režija Vlada Lazić, koreografije je uradila Milica Cerović i to je bio zahtevan posao pošto ima 17 songova. Muzičke aranžmane i dirigent je Aleksandar Sedlar, kostime je uradila Vanja Popović i ja sa stvarno nisam baš došao spreman za čas, pošto je veliki ansambl, ali mislim da sam rekao suštinu i mislim da... A koja je tvoja uloga u Mr. Dolaru? E sad... Tvoja je uloga ženska uloga. Tako je, pa došli smo do tog šokantnog dela koji je privukao veliku pažnju od same najave da će se raditi predstave i kada je izašla podela. Dosta se pričalo o tome što ja igram zapravo žensku ulogu, ne nekog ko je muškarac koji igra ženu, nego zapravo suštinski igram ženski lik. I dosta se raspravljalo o tome, ja sam imao jedan teret i, kako da kažem, strah kako će publika to da prihvati, jer sam se sa rediteljem trudio da napravimo da to nikako ne bude degutantno, već da bude decentno i šarmantno. I mislim da smo u tome uspeli, što je kritika ljudi, nekih ljudi koji ja smatram za stručni i čije mi je mišljenje negde bitno. Mislim da je i publika zadovoljna, da je i reditelj zadovoljan kako je to na kraju ispalo, a ja negde osjećam određenu udobnost na sceni, zato što zaista to radim kao i svaki drugi lik, a često sam govorio o tome da mi je čudno da ljudi reaguju i dalje na
glumci i muškarce koji igraju žene tako čudno, ali opet samo na određene, jer nekako mislim da tradicija pozorišta i počiva na tome da su muškarci igrali žene, a i nekako pozorište to dozvoljava, ono, pruža tu slobodu da se sve u pozorištu može, da nekako jednog dana možete da budete princ, drugog dana drvo, trećeg dana žena, i mislim da glumac ima dužnost da svaki svoj lik odbrani na način na koji možda advokat brani svog klijenta, čak i onda kada privatno, intimno možda mi to nismo, utoliko je izazov i veći i toliko je to možda i bolje. Ja sam na sceni, kažu, jedna prelepa žena, a ovako ne smatram čak ni za sebe da sam sad nešto, ne znam, posebno lep, ili ne mislim da izgledam kao žena. Mislim, ali... mogu da te pitam za jedan trač. Mislim da si ti imao specijalni nastup kad je premijer Rusije Dimitri Medvedev bio gost Beograda, si ti imao jedan ekskluzivni nastup. Da, pa nije trač. Mislim, zanimljivo je, do toga je došlo kada su zapravo... Ja sam rođen istog datuma kada i Medvedev, pa je to sada, su spojili sa tim, ja sam nastupao u okviru te prezentacije koja se desila u Sava centru, igrao sam i glumio na sceni i osjećao sam se potpuno prirodno i normalno, što sam mogao da uradim nešto što je moj posao, ako je to ikako neko želeo da vidi, i nisam nekako to tako otišlo možda malo predaleko. Ja ne mislim da je to ništa drugačije od onoga što radim svake večeri u pozorištu, samo što sam imao tu čast da me to neke ličnosti koje su zvanične gledaju u tom momentu. Tako da nije trač i da, mogao sam da vidim tu osobu u prvom redu na sekund, pošto sam bio u koncentraciji. Je li bilo treme? Pa bilo je treme zato što je zapravo taj projekat rađen ne nešto dugo, a opet je to odgovornost, i odgovornost kao i za svaku drugu predstavu, da sve protekne dobro, da ne izneverite sebe, kolege i goste. Da prosto uradite zadatak, da vam se poveruje, da to nekako ode dalje, da to ne bude samo tehnička stvar, i sa te strane je bila odgovornost. To je samo možda dodalo, jer je ceo grad bio pod opsadom, teško smo i došli na taj nastup, ali nije trač, eto, imao sam, ja neke te stvari nikada nisam pominjao, jer nisam mislio su značajne za biografiju, ali ljudi vam nekako tako odrede. To je kako značajno. Da, eto, igrao sam i rođen sam. Sad ću Anu da pitam, Ana, kakve su vaše konekcije sa Rusijom? Pa ja sam po ocu Ruskinje. To je ono moje glavno, da kažem, glavna povezanost. Moj deda je živeo na Krimu, došao sa tom ruskom emigracijom kao mali, ovde je odrastao, onda se vratio posle 50. godina na Krim, bio agronom, bavio se vinima i jednu divnu vrstu vina je proizvodio sa ukusom čokolade. Samo za predsjednike i za ministra. Sjajno. Jeste imali prilike da doživite Rusiju, da nastupate u Rusiji, da pokupite njihova iskustva? Kako ne, ja sam nastupala u Rusiji poslednji put pre godinu i po dana na jednom festivalu u Tveru, i tamo sam osvojila treće mesto sa i ruskim i sa našim repertoarom. To je bila jedna konkurencija od 400 učesnika, pa baš mi je nekako bilo drago da sam ja bila taj most između Srbije i Rusije. I posebno mi se dopala naša pesma Tamo daleko. To su oni razumeli odmah? Jesu. Dobro, reči su slične, Tamo daleko ili Tamo daleko, jako slično. Šta ćete nam sada izvesti? Ova sledeća pesma se zove Za tebe. Prvo blok reklama, pa Ana Sinicki u pesmi Za tebe. Jumbo, sve za decu i porodicu u super veru na Novom Beogradu i u Vojvodini štete. Biram sveže, biram aromu. Svinjska pleska bez kostiju, kilogram 399, crni luk, kilogram 24, pelene Pampers, više vrsta, 1399. Povoljne cene u vašoj aromi. Jumbo, sve za decu i porodicu u super veru na Novom Beogradu i u Vojvodini štete.
Sinicki. Hvala. Hvala puno. Dušane, kako su tvoje iskustva sa inostranstvom? Sad zavisi iz kog sektora želite da to gledamo. Paži, ti si multitalentovan osoba, baš kao i Ana. I... Pa ja sam imao, evo, Ana je pomenula da je živjela u Milanu, ja sam se nedavno vratio iz Milana i bilo mi je predivno, ali sam se nešto, ja sam ostao mnogo kraće. Takođe, poslednje moj duži boravak negde van Srbije bio je u toku leta kad je već kraj sezone u pozorištu, kad sam mogao da izdvojim da više od mesec dana budem u Torontu. I ono što sam uvek mislio da posle svakog puta kada se vraćate napredujete, nekako sam zaista u Torontu uspeo da nekako uznapredujem i emotivno i profesionalno više nego igde pre, valjda je bio momenat da neke stvari prelomim. I imao sam tu priliku da čak ja učim druge na tom kontinentu i da držim čas u jednoj školi studentima koji su studenti glume i igre. I to je bilo divno iskustvo, a tako je počelo zapravo moje bavljenje baletom. Ja sam 2006. kada sam bio druga godina akademije, otišao u Atinu na 20. svetski kongres igre i tamo imao svoj prvi igrački nastup kao takav. Kao bio sam student glume, nisam znao ništa o baletu, osim da nisam znao kako se zove, šta je plije, kako treba da se stane. I zapravo su tamo ljudi iz raznih škola, iz inostranstva, procenili da imam talenat ili zapravo možda dobru fizičku predispoziciju i ponudili mi razne neke stipendije koje sam ja možda na sreću ili tugu odbio i vratio se u Beograd i išao kratko u baletsku školu Ludovičo. Vanredno sam završio možda prvu godinu i već počeo da radim, zato što svi znamo da su muškarci određeni deficit u baletu i imao sam to iskustvo, malo sam bio i na sceni Narodnog pozorišta u klasičnom baletu, ali sam se nekako našao u Terazijama i ostao u mjuziklu, tako da sva moja iskustva sa inostranstvom su se nekako završavala ipak u Srbiji i ja moram da kažem da nekako ne žalim, da ja nosim najlepše sa sećanja, lepo mi je bilo svuda gde odlazim, ali sam shvatio da je zato da je to tako zato što sam pronalazio ljude koje volim i da mi je ovde najlepše zato što je ovde najviše osoba koje mi znače i najviše uspomena. Meni je ovde određene ulice, određeno drvo mnogo znači i nekako sada volim da se nekako prisjeti. Samo moram da napomenem da ja nisam iz Beograda, da sam ja iz Niša, zapravo iz mesta pored Niša koje se zove Novo Selo i da sam eto imao, ja mislim, sreću da odrastam u jednoj maloj sredini, zaštićen od svega burnog što nosi veliki grad, ali me to nije sprečilo da slušam Maraju Keri i vozim rolere u školi. I to nosi specifičnosti u modeliranju čoveka. Pa mislim da nosi i određenu radost. Ja sam stvarno u osnovnoj školi morao da preskačem guske da uđem na čas. Ja sam sa tim rolerima i sa Marajom Keri u ušima i nekako su svi ti iz jednog sela. Ali mislim da to zaista ništa ne može da poremeti, ništa mene nije sprečilo da, eto, mislim, Niš nema baletsku scenu, ali ja sam i kao muškarac i sa možda malo više godina nego što je tipično za baletske igrače, uspeo da to ostvari. Mislim da vam u životu određene stvari koje treba da dođu i da se ne treba previše... Nekako mladi ljudi sebe, i ja sam se nekako pravio rane i nosio neke ožiljke, zašto se ovo nije desilo, zašto ono, a zapravo se sve poređa kako treba, jer ne treba zaboraviti tu prolaznost i treba uživati u tom momentu i kada preskačete guske i kada vozite rolere ili šetate Beogradom i kada ste u Milanu. I evo, meni je drago što je Ana neko ko i eksperimentiše sa svojom umetnošću i ide dalje i pokazuje da umetnost nema granica i da ona je beskrajna sloboda. I nailazio sam često na osude i na to da su me ljudi
pitali, često sam bio i primoravan da jedan identitet plasiram kao da li si ti ovo, ovo ili ovo, a zapravo mislim da je ono što osjećamo naš identitet tog momenta i da tu slobodu treba da gajimo i promovišemo i kod mladih ljudi da budu slobodni da rade sve što žele. Za kraj kratko, ti si i televizija, i film, i pozorište, i balet, i još ponešto. Ne. Da li ćeš biti dalje na svim tim frontovima ili ćeš se možda opredeliti da se negde baš skoncentrišeš? Pa sve više se trudim da odbacim sve to što me negde obeležava i da se bavim onim što negde je u meni suštinski, što me negde najdublje obeležava kao osobu. Pokušavam da korigujem sebe u odnosu na roditelje, na prijatelje, na ljude na ulici, u pekari, u odnosu na te male, normalne stvari i trenutke i mislim da ću se u futuru baviti samo time da budem što prijatniji sebi i što bolji čovek, da sve manje sebi zameram, a često se bavim samo ukorevanjem. Ana, disk kad treba da izađe? U martu mesecu, dakle jako brzo, za par nedelja se očekuje eto izlazak i promocija. Na svim društvenim mrežama mogu da se prate svi novosti. Mogu te pratiti kao Ana Sinicki, je li tako? Da, Ana Sinicki i Ana Sinicki. A tebe, Dušane? Mene mogu ljudi da prate na internetu, ali mogu da prati moje lažne profile i moram da kažem, ja sam samo... Ali ima već i lažnih? Pa ima mnogo, neki su... Neki su uspeli da ugasimo, neki ne. Ali na Instagramu se zovem Diskrepancija, od Diskrepansi, to mi je zanimljivo, eto. Ana, za sada Beograd i Srbija, da li pucaš na region, Evropu, svet? Naravno, naravno. Imaš konekcije? Pa ja dosta često putujem i dalje idem često u Italiju i očekuje se promocija to prvo u Srbiji pa i u Makedoniji i onda planiramo i promociju u zemljama kojima sam posvetila po jednu pesmu ili dve. Eto, tako da dosta zemalja se planira i nastupi, naravno, nakon promocije. Već planiram koncert sa orkestrom Binički na proleće. Da, tako je, sa vojnim orkestrom i sa orkestrom koji sam ja isto oformila. Tako da puno će biti događanja ovog proleća. Mladi gosti, hvala vam puno, bili ste jako inspirativni na ovaj praznik, Dan državnosti. Ja poštovanim gledocima želim da odmore, imaju još večeras i sutra dan odmora. Praznik je, za neke od nas je i danas, a Bog mi i sutra radni dan. Ana, šta ćemo čuti za kraj? Koji je ovo spot? Nešto reci o spotu? Da, ovaj posljednji numer koji ćemo čuti, ona se zove Ajde slušaj, slušaj Kaleš Branđo, obrada stare makedonske izvorne pesme. Spot je sniman blizu Bitolja, baš u rodnom kraju Kalešanđe, devojke koji se peva u toj pesmi. I još samo da kažem za prethodnu pesmu, za tebe, muzika također Nemanja Antonić, a tekst Moja malenkost. Hvala vam puno, poštovani gledoci, ostanite u Studio B. Nakon spota Ane Sinicki slede najvažnije vesti iz grada, zemlje, sveta. Vesti u 10, Studio B, Ana Sinicki za kraj. Hvala vam puno. Ajde,